4. oktobar 2024. Šta rade talasi voda, pogledajte ovo. Čovek, na snimku se to ne vidi, ali uživo je ovo fantazija šta voda radi. Putuje svaki talas. Neverovatno voda šta radi. Znači, ova kiša i ovaj vetar su probudili vodu skroz. Znači, ja mislim da je ovo najmanje 2 metra, a idu na nekim mestima mnogo više talasa. Ništa, tu mi je auto, odosmo za Beograd.